Ruka. To je ovo. Ruka. Papa. Ruka kaže papa. Snima majka Božja. Ruka kaže papa. Ko je ovo? Ko je ovo, Mico? Ko je to? Ja ću dati adresu. Ko je to? Ne. Ko je to? Ko je to? Moja više neći ovo. Nemojte slušati. Dži? Ne smiješ Dule bez autorskih prava. Da. Ti nećemo sreli kolegu. Da. Na raskršću, ja. Ovdje stare mamice. Ko ima bebu? Kako kaže Ljilja? Stoji s njim na raskršću. Kako kaže Ljilja? Kako rekla Ljilja? A? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Kako dijete namigne, da vidimo. Kako? Neće. Kako namigne dijete? Kuda? Vode. Vode. Ajde, on kaže, ajde. Vode ili ajde? Vode. A vode? Vode. Vode. Kaži hvala. Hvala. Kaži hvala. Nećemo se kupati. Nema kupanja. Šta kaže Lila? Šta kaže Lila? Šta kaže Lila? Ne, Vladimire, ne. Nema kupanja. Gdje se kupamo? Kupatilu? Kupatilo? Tamo se kupa. Dođi.